da smo završili jednu veliku investiciju od preko 1.800.000 evra kada je u pitanju postrojenje za preradu pitke vode, odnosno crpna stanica Berlovac, gde smo rešili jedan veliki problem, a to je zamućenje na izvorištu Krupac i tada je pola grada Tijevara ostajala praktično bez kvalitetne vode. Mi smo februara meseca imali jedno malo veće zamućenje na Krupcu, čini mi se nekih 13 centu jedinice je bilo zamućenje na izvorištu. Naše postrojenje je položilo ispit i sve smo to sveli na nekih ispod 0,5 entu jedinica, što je u granicama onog pravilnika o kvalitetu vode. Znači, i u praksi se pokazalo da je ova investicija bila potpuno opravdana i mislim da smo što se tiče grada rešili problem i kada su prevelike padavine, a ono o čemu govorimo na Sarlaku, to je za eventualno neku nestašicu vode koja bi mogla da usledi.